Zdravo dragi moji i dobrodošli na moj kanal. Danas ću da vam pokažem kako da napravite vrlo jednostavnu, ukusnu i laganu izlivenu pitu sa tikvicama koja se stvarno vrlo brzo pravi i uvek je možete napraviti za večeru ili doručak. Evo vidite kako ona izgleda. Mislim da na ovaj način možda i niste pravili pitu, pa zato predlažem da u nastavku pogledate i video recept. Thank you.
je gotova. Pravo je carstvo mirisa i ukusa. Najbolje je da je poslužite toplu, tada je stvarno jako ukusna, meka i ja se nadam da će vas ovaj recept osvojiti. Eto, toliko za danas od mene. Hvala što ste ovaj put gledali moj video. Ja vas sve puno pozdravljam i želim vam lep i uspješan dan. Ljubi vas djeca. Ćao!